Dok gotovo polovina građana nije primila ni prvu dozu vakcine, interesovanje za treću je solidno, ali također nedovoljno. Struka najavljuje da je vrlo moguće da ćemo primati i četvrtu dozu vakcine protiv koronavirusa. Profesor imunologije Dušan Popadić rekao je, gostujući u dnevniku Radio Televizije Srbije, da ponovo nosi masku iako je primio treću dozu vakcine, zato što sada imamo 3500 zaraženih na dnevnom nivou i situacija je vrlo ozbiljna, također i ne želi da svoje zdravlje izlaže riziku. Ukazuje da je u većem riziku ako ne nosi masku nego ako je nosi. On ističe da nemamo dovoljno vakcinisanih i imunih osoba u populaciji, a mere ne poštujemo uopšte, ne nosimo maske i to je logična situacija takvog spleta faktora. Govoreći o vakcinama i maskama, on kaže da ako nije velika gužva u prostoriji u kojoj se boravi, ako su svi vakcinisani, nema potrebe da se nose maske. Na poslu ne nosim masku, kaže on. Tu su svi vakcinisani. Ovdje prolazim kroz hodnike čiji vakcinalni status nije poznat, tako da za svaki slučaj nosim masku, objasnio je Popadić. Očekuje nas teška jesen. Ovo je krenulo ranije nego što sam mogao da naslutim i nastavit će se do zimu, kaže on. Mi sada tek dobijamo prave studije. Populacione studije za prve dve doze. Pre 15 dana izašla je studija o efektivnosti vakcine u Bahreinu. Oni su imali kombinaciju istih vakcina kao i mi. Sinopharm, Sputnik, AstraZeneca i Pfizer. Ta studija je pokazala da inovativne vakcine, vektorske i Pfizer vakcine, pružaju bolju zaštitu onima koji su primili dve doze nego inaktivisana Sinopharmova vakcina. Druga stvar koju je istakao je da je pre nedelju dana izašla studija iz Izraela. Imali su samo Pfizerovu vakcinu i poredili su imunitet kod onih koji su preležali COVID i onih koji su vakcinisani sa dve doze i oni koji su preležali COVID i vakcinisani jednom dozom. Studija je pokazala da oni koji su preležali imaju bolju zaštitu od onih koji su primili dve doze. Sticanje imuniteta kroz prirodnu infekciju veoma mnogo košta. Košta u ljudskim životima, ističe Popadić. Napomenuo sam da ne krene kampanja kako je prirodna infekcija bolja, jeste sa aspekta dugotrajnosti imuniteta. Do sada prošlo je 6 mjeseci koliko su praćeni ljudi. Ne znamo šta će biti posle 9 ili 12 i da li će zaštita da bude bolja u tom slučaju posle preležane infekcije ili posle dve doze vakcine. Treba imati u vidu, podvlači Popadić, da su sve vakcine koje su nama dostupne nakon imunizacije davale nešto višu koncentraciju antitela nego kod onih koji su rekonvalescenti. Besomučno praćenje antitela, kako ko osjeti potrebu, nije u svakom slučaju najbolji pokazatelj imuniteta koji nosi, kaže Popadić. Pozivam ljude da izbjegnu to određivanje antitela na svoju ruku. Najpametnije što mogu da urade ljudi jeste da se vakcinišu i ako stiču uslove da osveže imunitet trećom dozom. O četvrtoj dozi za sada ne bi pričao.